E, tako da. Nema odgorivanja. Ja ću reći 3-4 sati i gotovo. Spremni dečki. Martin, sam bolji od tebe. 3, 4, E sad udri ga Veslo! Udri ga Veslo! Znači sve ne stoji, ne bi ga mali i onda stoji. Mali upravo začajali potega se. Tu dedu 2 sekunde vidim. Ako zelene! Krivo shvatio. Glasalo! Rekao je opet zelene i crvene. Ne, ali onda nije shvatio. Sve ga vide pro njemu. Tako da. Lijepo dan. A dobro. Lijep. Gotovo! Elvis, ovaj nije razumio, stvarno smo govorili oko zelene i crvene i on je vozio sam morao oko ovdje, ali onda jedan ima kraći put. Zelena je bliže, razumiješ se čem se radi? Nije shvatio. Dobro je da ne sporate. Mate, ti nisi skužio šta je, a? Kako nisi kužio ti niko na tebi? Pa da. Šta sam dao se ni križom, on se ne križom. Nego kako sam ja prošao? Ja sam samo crvene. A ti si najbolja, evo. Evo me. Ti si ne stavio, možda. Pobjedila je Hvala. Kovačevića. Nije. Koga? Ovo je nagrada. Hvala. O, bravo, Iz kategorije odraslih molim da pristupi senior. Iz kategorije umirovljenika molim najboljeg. Tebi to je Još jedan štap. Evo, to je to. Zahvaljujem natjecateljima.